Da, zvuči onako glupo, ja kažem, meni je toliko drago što su neki igrači uzeli titulu protiv Andjušića, ali moram priznati da mi je za Željka Obradovića posebno drago, zato što mislim da mu je bilo mnogo teško nakon svega što se dešavalo. Dakle, ljudi se sećaju da je on osvojio sa Partizanom titulu Euroligi pre tri decenije i onda, naravno, taj njegov boravak u svim tim evropskim velikanima, osvajanje titula, devet titula Euroligi. Međutim, ako pogledate ono što se desilo sa reprezentacijom 2005. godine, ako pogledate da je, kakav je to udarac bio za srpsku košarku, ali i za njega lično to što je umro Duda Ivković, i kada pogledate kakva je bila prošla sezona Partizana, ja zaista mislim da u nekim trenucima je njemu bilo ozbiljno, ozbiljno teško i ovo je konačno i neka, da kažem, i lična satisfakcija. Tako da zaista mislim da sada treba da se opusti, da uživa, znamo da on voli da provede leto onako prilično veselo, verovatno će biti ovaj, u Guči u svemu i da se eto stvara tim za sledeću sezonu, da Partizan ovaj, ode ako je moguće korek dalje u Euroligi, tako da eto, mislim da, da kao i većina igrača Partizana ide na jedan zasluženi odmor, tako da zaista svaka čast iz mog ugla. Zaista svaka čast. To je to što se tiče Partizana.